Pozdrav, došli u još jednu recenziju parfema. Ovoga puta radimo opet jedan niš parfem i to drugi parfem od kuće Creed na ovom kanalu. U pitanju je Royal Oud od kuće Creed. Nećemo prevoditi ime ovog parfema na naš jezik zato što bi neko mogao to pogrešno protumačiti, tako da ćemo ga zvati samo Royal Oud. Tako da, hajde da promijenimo perspektivu, da pogledamo pakovanje izbliza, pa se vraćamo ovdje da pričamo o samim notama, performansama i tako dalje. Ok, ajde pogledamo pakovanje Royal Ouda, dakle kutija je bele boje i ima ovu teksturu na sebi. Gore imamo krunu koji je jedan od logova Creeda, ovdje opet imamo Creed Royal Oud, From Father to Son since 1760, odnosno s oca na sina od 1760. godine. Količine 100 ml, odnosno 3,3 tečne unce, sa strana nema ništa. Pozadi imamo tekst, pa ako hoćete možete da pauzirate da pročitate, imamo na francuskom i na engleskom u suštini. Priča o tome kako su to kvalitetni sastojci, način na koji proizvode parfeme i kako imaju istoriju dužu od 2 veka, odnosno tradiciju dužu od 2 veka, što je opet jako diskutabilno. I ovdje imamo potpis Olivier Creeda, Pariz. Na dnu imamo, da pročitamo, sastojke kao i kod serije, odnosno konkretno moj je 20A01. I ovdje imamo this product can be sold by authorized Creed retailers, kao samo ovlašćeni prodavci Creeda mogu da prodaju ovaj parfem. Onako, ne mora baš da znači. Gore imamo spisak nekih navodno vladara u Evropi za koje su oni pravili mirise, opet veoma diskutabilno. I da otvorimo kutiju. Ovdje imamo opet neku standardnu papirologiju za Creed, imamo ovu karticu da vidimo osnivača James Creeda i Olivier Creeda. I ovdje imamo tekst koji je manje više isti kao i ovaj tekst ovdje, međutim samo je malo drugačije napisan, sajt www.creed.eu. S druge strane nemamo ništa. Imamo također i ovaj papir, da piše navodna istorija Creeda. Evo, ako hoćete i to da pročitate, opet pauzirajte tekst. Mada ako zanima istorija Creeda, u recenziji Aventusa sam već pričao o istoriji, tako da možete pogledati taj video. Ovo je isto samo na francuskom i to je bilo manje više to. Kao što vidite, kutija ima dupli poklopac i tu je naš Royal Oud. U suštini treba samo da podignemo ovo i da otvorimo kutiju. I evo ga naš Royal Oud. Više nema ništa u kutiji, tako da možemo isklonimo sa strane. Ovo je jedna od najlepših bočica Creeda što se mene lično tiče. Minimalna je, a opet ima sasvim dovoljno detalje, jako mi se sviđa. Dakle, kao što vidite, skroz je providna. Ovdje imamo crnim slojima izvignuto Creed i nalepnicu na kojoj je Royal Oud. I vidimo količinu, opet 100 ml. Na dnu bočice imamo izvignuti slojima, piše Made in France, Creed Paris. I opet imamo kod serije, odnosno 20A01. Na čepu na vrhu imamo ovaj zlatni deo, inače čep je plastičan. Možemo da držimo bočicu za čep, međutim čini mi se da će ovaj čep da olabavi vremenom, tako da ne bi ovo preporučio da radite duži vremenski period, jer potencijalno će da vam ispadne bočica, a to definitivno ne želimo. U suštini čep je na klik, dakle nema nikakvog magneta, samo na klik i to je to. Sprejer je zlatne boje. Hajde da pogledamo kakav je sprejer. I to je bilo manje više to što se tiče bočice, što se mene tiče, ona je prelepa. Jako lepo izgleda ovako kada stoji samo po sebi. Tako da to je to, hajde se vratimo u prvobitnu perspektivu i da pričamo sad o notama, trajnosti i tako dalje. I evo nas nazad, dakle, to je bilo pakovanje Royal Ouda. Jako lepo pakovanje što se mene tiče. Ajde da počnemo od nota parfema kao i uvek. Gornje note su bergamot, limun i roze biber. U srednjim notama imamo anđeliku, galbanum i kedrovinu, a u baznim notama imamo sandalovinu, mošus i drvoagara, odnosno ud. Projekcija i trajnost na ovom parfemu je za mene fenomenalno. Dakle, ovo je još jedan od onih parfema da ide u dve krajnosti. Ili na ljudima traje jako kratko i ne osjećaju ga uopšte, ili traje jako dugo i odlično se projektuje, ja sam opet srećem onaj drugi. Dakle, na mojoj koži ovaj parfum traje 8 plus sati, čak mislim da traje i komotnih 10 sati na meni. Kako to znam? Pa u 8 ujutru nanesem parfem prema što idem na posao, kad se vratim kući on je i dalje tu i jako se lepo osjeća i oko 8, 9, 10 uveče i dalje može se osjetiti ovaj parfem na meni, tako da tako otprilike merim trajnost.
Projekcija je takođe jako dobra na mojoj koži, prvih sat i po dva se odlično projektuje, na nekih metar i po dva. Međutim, kasnije, posle toga, već se malo više stišava koži, što je opet sasvim okej, tako da ima odličnu trajnost i projekciju, takođe ostavi lep mirisni trag, odnosno ima jako dobar sijaž. Godišnja doba kad bih ja preporučio ovaj parfem, pa s obzirom na to kako miriše, definitivno ovo je za hladnije dane, dakle ovo je za jesen i zimu savršen parfem. Hladni dane, proleće takođe, ali nemojte nositi leti. Iako ja ovo jesam nosio leti da bi testirao parfem, vama to ne bih preporučio, jer mislim da bi malo smetalo ljudima zbog njegove mirisne kompozicije, jednostavno. Uzor za koji bi ovaj parfem preporučio, pa to bi se nadovezalo na situaciju. Dakle, ovaj parfem meni miriše prikladno za situacije gde vi treba da ostavite jako dobar prvi utisak kada se sastajete sa nekim novim klijentom, da sklopite neki posao. Jer znate, kada sastajete sa nekim novim, uvijek želite da ostavite jako dobar prvi utisak, a ovaj parfem miriše upravo tako, dakle, poslovno, profesionalno i džentlmenski. Tako da, nadovezujući se na to, uzor za koji bi ja preporučio ovaj parfem je neko ko je već počeo da radi. Dakle, neko ko završava fakultet ili je završio fakultet i ulazi u taj profesionalni svet, ovo je parfem za njega definitivno. Stvarno, ja mislim da ovaj parfem biste mogli da nosite čak i na razgovor za posao, definitivno bi vas primetili i zapamtili. Ali ako to radite, stavite samo jedan sprej, nemojte više od toga, ne želite da pogušite ljude oko sebe, a opet ako leto svakako nemojte da ga nosite. I to je bilo to što se tiče nekih opštih specifikacija. I kako ovaj parfem u stvari miriše? Pa, na otvaranju, otprilike kako idu note, tako stvarno miriše. Dakle, ovde su se note veoma dobro razlikuju i stvarno možete da ih osetite kako traje parfem. Mada ima i malo nota, tako da pretpostavljam to nije teško. Definitivno na otvaranju je citrusan i svež, zato i kažem da može se nositi kad su hladni dani proleća. Citrusan svež sa tim roze biberom koji mu daje malo te oštrine. Kako se parfem dalje razvija, tada dolazi onaj najlepši deo. Dakle, kad prelazi u te drvenaste note, kada ta kedrovina dolazi u prvi plan, dok mu Galbanom i Angelika daju pomalo zelenu pozadinu i kasnije u bazi ta kremasta sandalovina sa mošusom, međutim, bez uda. Dakle, jedna osoba je komentarisala kad sam objavio da sam kupio ovaj parfem, da ovaj parfem ne treba da se zove Royal Oud, nego Royal Cedar, odnosno kraljevska kedrovina, i nije daleko od istine. Najiskrenije, ja u ovom parfemu ud ne osjećam, odnosno agar drvo. Da li ga ima ili ne, neki ljudi tvrde da ga osete, međutim, jako slabo, a dosta ljudi tvrdi da ga uopšte nema i ja sam trenutno, barem ja trenutno mislim da u ovom parfemu nema uda. Sada, da li su oni to zbog marketinga samo nazvali Royal Oud, zato što u posljednjih 10 godina čini mi se da je u zapadnom svetu definitivno povećana potražnja za tim mirisom, ili stvarno ga ima, ali su ga tako ublendali da se ne osjeća, ne znam, ali svakako otvaranje svež parfem, a posle prelazi tu drvenastu, pomalo slatkastu mirisnu strukturu i zato kažem da ovaj parfem nije prikladan za leto, jer ipak ovakva mirisna kompozicija ne bi bila prikladna kad su topli dani. Inače, ovaj parfem je po mom mišljenju najbolji parfem koji kuća Creed ima da ponudi. Sad, možda mi se mišljenje promeni s vremenom, ali za sad Royal Oud je definitivno broj 1 Creed parfem za mene i jako mi je žao što kad sam ulazio u celu ovu parfemsku priču nisam odmah kupio Royal Oud, nego sam uzeo Ventus, ali tako je kad slušate samo velike YouTube kanale umjesto da razmišljate svojom glavom. Idite, probajte, nemojte napraviti moju grešku, probajte sve parfeme od kuće Creed, probajte generalno što više parfema možete, pa onda donesete odluku, nemojte da se vodite strogo onome što on kaže neko na internetu. Mislim, ja kažem da Royal Oud najbolje, možda eto baš vama se više sviđa Himalaya ili Green Irish Tweed ili Viking ili Spice and Wood, ko zna. Ali ovo je za mene definitivno broj 1 parfem. I samo pakovanje je prikladno, tako je gospodski, elegantno, minimalno, a opet ima to nešto s ovom nalepnicu koja je pijano crne boje sa tim zlatnim slojima. Stvarno je kraljevski parfem i najbolji Creedov parfem. Sad, cena ovog parfema. Ovaj parfem košta 34.100 ml, odnosno oko $1040 u Belladora parfumerijama. Međutim, moj vam je savjet da malo istražite na internetu, jer verujte mi, ovaj parfem može se nađe daleko pristupačnije
Ja sam ga platio recimo u pola manje. Bukvalno za polovinu te cene koje ni traži sam ga platio i moj savjet vama isto da pogledate. Ima, nažalost, na originalni parfemi nemaju ovaj parfem. Fragrance X, ako biste kupili na tom sajtu, manje više bi vas ispalo isto, ako ne može čak malo i skuplje nego kupite u Bellodoreu. Ali pogledajte neke profile na Kupujem Prodajem, odnosno imate parfemske grupe neke na Facebooku, tu se malo raspitajte i sigurno sam da će neko da vam preporuči kod koga da kupite, a u krajnjoj liniji možete i meni da pošaljete poruku pa ću vam ja reći koga možete pitati da li ima Royal Oud. Mada trenutno je navodno neka nestašica ovog parfema, odnosno malo se teže nalazi. Ali svakako, ovaj parfem je tako savršeno ublendan i ima tako lepe mirisne note. Ovaj parfem preporučujem svakome. Da li ja preporučujem kupovinu? Dakle, apsolutno. Dakle, mislim da se nećete pokajati, ali opet, s obzirom da je miris jako subjektivna stvar, probajte ga, nemojte da kupujete na slepo, nemojte ništa da kupujete na slepo. Tako da to je bio Royal Oud od kuće Creed. Ako vam se svidjela ova recenzija, kao je ostavite jedan like. Ako vam se nije svidjela, ostavite dislike, napišite u komentaru zašto, da napravimo moj sadržaj. Pretplatite se na kanal ako hoćete vidjeti neki budući video sa satovima ili parfemima, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!